Moj sagovornik ovog jutra, Dragan Kostić, predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro, dobro jutro. Koleginica Ana je upravo sada i najavila da se osvrnemo najpre na događaj koji je bio prethodnih dana, 125 godina obeležavanja Dragoljub Jovanović, jedna lepa svečanost od rođenja njegovog. Ugovorna komora je učestvovala, evo da čujemo neki vaš osvrt na samu ovu svečanost i važnost obeležavanja ovakvih datuma. Pa evo, mi polako već postajemo specijalisti za naučne skupove, ovo je jedan iz oblasti koju inače nismo radili, do sada smo radili ove koje se tiču privrede, imali smo tri regionalne naučne konferencije, dve IT i ovu sada smo uradili uz podršku grada Pirota, uradili smo uz podršku Srpske akademije nauka Ogranka u Nišu, tako da, eto, počinjemo da budemo na neki način i specijalisti za ovu vrstu skupova. Pa zadovoljan sam zato što puno je bilo dobrih radova, to su ljudi, profesori, akademici koji su se osvrnuli na rad, bilo je na Svečanoj akademiji jedan inspirativni govor njegovog unuka, tako da smo čuli nešto o tom vremenu, o ljudskim sudbinama, o tome kako su neki u tim vremenima živeli. Ono što je važno, sada prelazimo da kažemo i na drugu temu o kojom se komora bavi. Trenutno je aktuelan program države Moja prva plata, Privredna komora Srbije aktivno učestvuje u ovom konkursu. Da čujemo na koji način će se Privredna komora Pirot uključiti u sve ovo i koliko će značiti samoj privredi, a koliko će značiti i onim mladima, oko 10.000 kažu da će biti uposleno do 30 godina. Ugovor okružna privredna komora Pirot ima potpisan ugovor o saradnji, to je tripartitni ugovor u kome je i grad Pirot, tako da sve ono što Komora Srbije radi, radimo i mi za njihov račun ovde. Normalno u saradnji sa regionalnom okružnom komorom iz Niša. Tako da to je ono što će se dešavati u Privrednoj komori Srbije, što će se dešavati u državi po tom pitanju, mi ćemo to ovde sprovoditi zajedno. Tako da ćemo obavestiti naše članice, a i šire, one koji su zainteresovani, čim bude bilo kakva akcija iz te oblasti. Boravak predsednika Privredne komore Srbije Marka Čadeža u Vašingtonu je doveo do toga i da će Srbija dobiti neke od investitora, možda za sada ne u Pirotu, ali će svakako i to biti jedna od pomoći. Koliko su važne te posete državama, kako u regionu, tako i tim daljim državama, da bi se investitori doveli i da bi se privreda nekako podigla na viši nivo? Pa dosta je važno, zato što američke investicije su najvažnije u svetu. Ukoliko oni iz kancelarije, njihove agencije za investicije stavljaju u Srbiju, to je za nas najvažnije. A zašto ne bismo Pirot? Mi ćemo se potruditi da to bude i u Pirotu, zato što mi za industrijski park i slobodnu zonu već imamo u planu i drugu lokaciju, možda sa nekim velikim investitorom, uz pomoć države može da uredimo još jednu lokaciju i privučemo investitora ovde. Šta je ono što Privredna komora Pirot planira u nekom daljem periodu do kraja godine? Znamo da je privreda trenutno bila stala zbog pandemije virusa korona. Stručnjaci kažu da će već od proleća naredne godine privreda nekako dostići taj nivo u kom je i bila. Vaš neki lični stav o tome? Pa stav je takav da u Pirotu je dosta dobra situacija za što se tiče proizvodnih kolektiva koji rade. Pogođen je turizam i ugostiteljstvo, a proizvodni kolektiv rade normalno, i to najveći. Tako da se to ne osjeća mnogo na tome. Plan komore je da napravit ćemo četvrtu naučnu konferenciju o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji, napravit ćemo treću IT konferenciju, to u decembru, pre toga nekoliko webinara koji se tiču različitih tema gde ćemo uključiti sve naše članice da mogu da učestvuju na tome. Imamo iz oblasti direktnih stranih investicija tri dosta značajna skupa koji su isto virtuelni. Jedan je Agencija za privlačenje direktnih investicija i investiranje u svetu iz Dubaja. Ja ću biti jedan od govornika. Drugi će biti skup u Barceloni koja organizuje El Consorci Slobodna zona Barcelona, posvećen isto tako direktnim investicijama, mi ćemo imati tu jedan rad. Tako da ono što se dešava u svetu, sada nam je ovim tehnologijama na neki način možda bliže.
Teško je što ljudi ne mogu da imaju direktne kontakte, ipak su direktni kontakti najvažniji. Međutim, onaj koji želi da skuplja znanja, da učestvuje i vidi šta se u svetu dešava, da prenese svoju informaciju drugima, on to može sada da radi putem ovih virtualnih sistema koji su razrađeni u periodu COVID-a. Sada ste pomenuli Barcelonu, to je skup koji će biti, rekla bih, prvi održan, zakazan je za oktobar. Da, u oktobru, 12. oktobra, na tom skupu mi ćemo poslati link svim članicama da mogu da učestvuju na njemu. Ja sam jedan od govornika isto i na tom skupu, tako da to je dosta značajan skup koji govori o privlačenju direktnih investicija. Mi jednostavno treba da budemo aktuelni, svako trenutka treba da budemo uključeni u sve ono što se dešava u svetu. A sad je to dosta lako. Evo, upravo za neki minut će početi skup New World Model koji organizuje World Free Zone Organization iz Dubaja i mi smo aktivni učesnici tog skupa. Toga ima sada puno, ali u svakom slučaju uzima vremena, ali treba biti aktivan i treba biti aktuelan trenutak iskoristiti. Ono što ljudi sada govore o post-pandemic industriji i novom modelu razvoja industrije, to je ono što mi sad treba da čujemo od njih i da primenimo kod nas. Dali ste mi odličan uvod, mnoge svetske kompanije su radile i prenamenu delatnosti, bilo je slučajeva i u Srbiji upravo zbog pandemije virusa korona. Da li je bilo slučajeva u Pirotu, u našem okrugu, da su neke od firmi prosto delatnost malo izmenile upravo da bi išle u skladu sa svim onim što nas je zadesilo sa virusom korona? Pa kod malih i srednjih preduzeća se razbilo ovo što je potrebno, znači kao sredstvo za zaštitu, počeši od maski, a s druge strane i proizvodnje svih sredstava za dezinfekciju. Tako da oni koji se time bave su povećali svoju proizvodnju i iskoristili tražnju tržišta. Veliki su promenili način proizvodnje tako što su primenili sve mere koje se primenjuju radi zaštite, ali s druge strane mi ne vidimo ono što se dešava u IT tehnologijima, znači u razvoju ovih sistema za komunikaciju u daljinu. To je ono što i nekad i ne primetimo da ovde postoje IT stručnjaci koji rade svoj posao od kuće. I puno toga ćemo tek saznati kada napravimo neku analizu, evo 6 meseci ili koliko je već prošlo od kada smo u ovom režimu rada, to će se videti za neki mesec ko je šta je uradio. Mi ćemo kao komora normalno napraviti jednu analizu, jednu anketu i daćemo tu informaciju. Hvala na ideji koju ste dali. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam.